Imaš golmansko prezime. Šta te odvuklo? Obično svi vole da igraju, ti se odlučio da braniš. Pa, šta znam, prvo sam počeo da igram. Kao i sva deca. Pa da, kao i sva deca, pa posle, ne znam šta me privuklo, da branim neke parade i tako. Kad si dobio poziv za Radnički, ti znaš o Radničkom, tu si branio za Jagodinu, se dvoumio, šta si imao pa, u glavi? Pa, imao sam još neke klubove u planu, ali čuo sam da se dobro radi u Radničkom. Trener golmana je dobar, mlad je i može da šutne, to mi se sviđa kod njega. Sa šefom nismo imali prilike nešto baš da pričamo, ali vidim kad se radi na terenu da je baš ima dobro. Vremena. Da, ima vremena. Bojan Stamenković ovde ostavio dobar utisak. Tako da, Mile Stojanović takođe, da ih ne nabrajam, Dale Stojiljković prvi je došao ovde, tako da, svi Leskovčani su u Pirotu, pa, Mitrović, igrali pa dobro. Pa nije da, ali Leskovac, čini mi se da je baš imao dosta igrača, i futbalera, i golmana, da. Tako da smo dobri u tome. Radnički, kao i Jagodina gde si bio, je igrao slabije u prvom delu prvenstva. Mi smo se nešto malo popravili. Trener Lazarević očekuje ne borbu za opstanak, već da budemo negde gore u sredini, da podigne ciljeve. Pa da, ali ja mislim da iskusni igrači će da naprave kako da kažem, dobru atmosferu. Pa da, atmosferu dobro, ali ima dosta malih igrača, ali mislim da stari igrači će da nose ovu polu sezonu. Da. Tim je, kažu, bolje nego što je bio na jesen. Imaćeš dobru konkurenciju, što znači da će te to vući da radiš što više. Pa da, Bolajić je dobar golman, znamo se već možda 3-4 godine, igrali smo nekoliko utakmice protiv. I dobro se pokazao, baš dobro. Šta očekuješ na proleće? Proleće uvijek bilo lepše za Radničke, ne samo kao godišnje doba, pa već i po rezultatima. Pa ja ne znam da je bilo lepše, ali cilj je ostanak u prvoj ligi i mislim da ćemo da ispunimo taj cilj.